novi u sport. Oni dolaze. Ja sam Veljko Stanović iz rukometnog kluba Želeć. Koji su tvoji najveći uspesi? Pa za sada u rukometu samo jedan kup Srbije, ali nadam se da će ih bude još više i tako. Od kad se baviš ovim sportom? Prvi put sam počeo da treniram u šestom razredu. To sam trenirao nešto kratko pa sam se vratio na fudbal, a onda pre tri godine se želje vratilo i onda raspitao sam se, pozvali me i došao na trening i bilo je loše, ali sam brzo napredovao i onda je to išlo kako treba. Pa može se reći da mi je rukomet u krvi zbog oca, ali trenirao sam ja i drugi sportove, i fudbal i košarku, ali na kraj ne znam, eto, rukomet. Pa ako je dobra partija, kaže da je okej, ali uvek mi nađe neku manu, neku grešku i to mora se ispravi pod hit. Šta radiš kada ne treniraš? Pa, osim škole, sve super bilo, išao sam redovno u školu, u srednju imao malo problema tu pred kraju, zato što sam se ipak odlučio za rukomet i onda sam imao problema i sa izostancima i tako to, ali sve je super prošlo. Pa, dosta, recimo, treba se odriči i ne društva i nekog slobodnog vremena, ali naravno, što bi... Nije to neko odricanje, voliš sport i onda hoćeš da postaneš sve bolji i bolji, treniraš i uživaš u tome. Ja imam tu sreću da stvarno svi me podržavaju, svi me teraju jače i kad ne mogu i kad se žalim, guraju me jače da radim. I uglavnom, Aleksandar Stojanović najveći je kritičar i on i otac i on me najviše gura i stvarno sam zahvalan na to. Koji su tvoji ciljevi u sportu? Kad bi mogao da osvojim svetsko prvenstvo i ligu šampiona, to je san svakog rukometaša uglavnom. To je cilj, da budeš zapamćen kao veliki igrač. Naravno, reprezentacija uvek, to je san, to je želja uvek. Svako hoće da igra za reprezentaciju, da reprezentuje svoju državu. I naravno, fokusiran sam na to i hoću da budem, da dam sve od sebe. Pa dalje planovi su da se, naravno, napreduje još, ima mnogo mesta za napredovanje i da se ide u neke jače lige i tako, to